Poštovani i dragi prijatelji, hvala vam što ste vašim prisustvom uveličali večerašnju promociju knjige autora doktora Bora Vujasina pod nazivom Božanska inteligencija i naše zdravlje. Na samom početku imali smo priliku da uživamo u valcer Mizeta iz opere Boemi i Nimfi u izvođenju solistkinje Evroazijskog simfonijskog orkestra Beloruske filharmonije, gošće opere Biškeka, Astane i Ževska, Beograda i počasnu profesorku Pekinškog univerziteta Anastasiju Holc. I klavir saradnja saradnice muzičke škole Isidor Bajić, Sonja Mušikić. Pripala mi je neverovatna čast i zadovoljstvo da na večerašnjoj promociji kažem nešto više o autoru i o samoj knjizi. A posebno mi je zadovoljstvo jer sam poznata kao najveći kritičar doktora Bore Vujasina. Kada bi počela da pričam o njegovom životnom i radnom iskustvu, o dostignutim rezultatima, o naučno-istraživačkom radu, o održanim seminarima i predavanjima kako u Srbiji, tako i inostranstvu, a da ne pričamo o njegovoj viziji, misiji i ciljevima, ja verujem da mi ne bi završili pre ponoći, tako da ko želi naknadno da se informiše, može to da učini, a ja ću za njega reći čovek koji je veliki humanista, borac za bolje sutra svih nas i budućih generacija koje dolaze nakon nas. Knjiga Božanska inteligencija i naše zdravlje je veličanstveno delo. I mogu to tako slobodno da kažem, jer sam njen sadržaj nam pruža toliko mogućnosti, uči nas kako da budemo zdraviji i srećniji, kako da se okrenemo sebi. Ja ću samo dati jedan zaključak i moje viđenje vezano za ovu knjigu, a to jeste da ja verujem da je ovo jedinstvena i jedina knjiga u svetu medicine koja se sveobuhvatno bavi nadprirodnom inteligencijom i knjiga koja ima neverovatnu snagu i moć da menja život svih nas. A ko će nam bolje reći o značaju, sadržaju, ciljevima, šta je ono što unutra možemo da pročitamo, nego sam autor? Pa, doktore Vujasin, za početak, kažite mi kako to da ste vi krenuli alternativnim pravcem, šta vas je podstaklo, iako ste primarijus doktor medicine? Pre svega, dobrodošli. Izuzetno mi je drago da sam izuzetno mi je drago da se vidim u ovako malom broju. Hvala vam. Prvi moment koji me nagnao da počnem razmišljati, mogu reći svojom glavom, je bolest moje majke. Moja majka se razbolela i ustanovljena joj je dijagnoza karcinom pankreasa. Zvanična medicina i saznanja koja sam ja imao nisu doveli do bilo kakvih rezultata ili bilo kog uspeha. Moja majka je 6 meseci umirala od raka gušterače. Na sahrani moje majke jedna od mojih sestara je kroz suze kazala: Boro, kakva ti je ta tvoja medicina kada ništa nije moglo da pomogne? Drugi moment su bili bolovi u predelu moga srca,
stezanje u grudima koje se protezalo kroz levu ruku, skroz, lupanje srca i preskakanje. Shvatio sam da se to dešavalo zbog mog načina življenja, zbog stresogenog načina življenja, svi danas uglavnom živimo tako, zbog mog emotivnog statusa i zbog toga što nisam znao kako treba živjeti da se tome oduprem. Tada sam počeo istraživati kako da sebi pomognem, kako da steknem svoje sobstveno zdravlje i u tome sam uspeo relativno brzo, veoma brzo. Ta saznanja sam hteo da delim i delit ću čitav život sa svim zainteresovanima i to me čini srećnim i ponosnim. Koliko su ljudi u Srbiji i u inostranstvu zainteresovani za vaš rad i imali pomaka od početka do danas? S obzirom da u današnje vreme postoje mnoge bolesti koje nisu postojale pre 50, 60, 70 i više godina, radi toga stanovništvo ne samo Srbije, nego i kompletne planete Zemlje zainteresovana za moj ili bilo čiji rad koji se bavi mudrim rešenjima. Nažalost, moje duboko mišljenje je da nisu dovoljno zainteresovani i da rad sobstvenog zdravlja njihovo interesovanje treba da bude puno, puno veće, no što jeste. Koliko se vaš rad na tom polju razvijao i menjao i kada ste poslednji put došli do nekog novog zaključka? Moj rad i saznanja su se menjala iz godine u godinu, iz dana u dan i svakoga dana nešto novo saznao, što primenjujem u svom svakodnevnom životu i živim sve zdravi i srećni život. Ta saznanja su mnogi prihvatili koji su bili u kontaktu sa njim, ukoliko su imali zdravstvene probleme, rešili su ih i od tada žive mnogo zdravi i srećni život. Neke od tih osoba nalaze se ovde u ovoj sali, ja im se duboko zahvaljujem, a neki od primera su opisani u ovoj knjizi koji su apsolutno medicinski potkrepljeni. Na kontu vaše knjige, u kakvoj su verziji božanska inteligencija i zdravlje? Vidite, u svakom od nas, u svakom ljudskom biću postoji genetski zapis koji je osmislila i zapisala u nama božanska inteligencija. I mi treba da živimo po tom zapisu, jer tako je predodređeno da živimo kako bi imali zdrav i srećan život. Nažalost, ljudi ne žive u skladu sa svojim genskim zapisom, on se menja i zato se ljudi razboljevaju. Na svu sreću, mi znamo rešenje kako se geni mogu revitalizirati, popraviti, što je dobrim delom opisano i u ovoj knjizi. Verujem da mislite da svaki pojedinac poseduje božansku inteligenciju. Možete li to da nam objasnite i da li postoje neka merila u kojoj meri poseduje i zbog čega? Ja iskreno verujem, a to je istina, da je čovek jedino biće u univerzumu koji je po najvećoj volji i najvećoj ljubavi osmišljen od strane božanske inteligencije. Čovek je biće koje je sačinjeno od čestica univerzuma. Njemu je božanska inteligencija podarila svesnost da on te čestice univerzuma oblikuje u svom sadašnjem obličju, da svakoj svojoj čestici daje fizičke i funkcionalne osobine. Znači, božanska inteligencija je deo nas, mi smo deo nje, mi smo jedno jedinstvo i ne može ona bez nas i ne možemo mi bez nje. Koliko su ljudi generalno svesni svog zdravlja i u tom smislu da li je to odraz te naše božanske inteligencije? Ljudi, po mom dubokom mišljenju, na osnovu ljudi koji imaju široke poglede, smatram da nisu dovoljno svesni potrebe svoga zdravlja. Postoje dve faze bolesti. Nevidljiva faza bolesti koju zvanična medicina ne može ustanoviti ni najsavremenijim diagnostičkim postupcima.
kada čovek dobije znak neke bolesti ili se pojave prvi simptomi neke bolesti, to je davno odmakla faza vidljive bolesti. Znači, treba uvek svakodnevno, svakog momenta da radimo na preventivi, jer preventiva je majka zdravlja. Božanska inteligencija, univerzum je nama podario život da bi ga živeli zdravo, srećno i što duže. I možemo živeti mnogo, mnogo duže no što smatramo da možemo živeti, a i o tome detaljno piše u ovoj knjizi da i ne iznosim detalje. Šta danas znači biti zdrav i koliko smo mi uistinu zdravi? Ja iskreno verujem, i to nauka potvrđuje, nepristrasna nauka, da ljudi danas uopšte nisu zdravi. Ljudi su danas bolesni, ljudska civilizacija je bolesna. Na osnovu statistike, skoro svaka druga osoba na planeti Zemlji ima neki oblik karcinoma u sebi, do 50. godine koji je vidljiv ili nevidljiv. Skoro svaki drugi bračni par ima problema sa začećem, da ostvari potomstvo. Statistika u svetu govori da u poslednjih 20. godina oplodna moć ljudske populacije je umanjena za 50% u poslednjih 20 godina. Postavlja se pitanje šta će biti. 2030. godine neki od naučnika, najpoznatijih u svetu, pretpostavljaju da će skoro kompletan ljudski rod, pogotovo muškarci, biti neplodni. Postavlja se jedno zastrašujuće pitanje, ali mi znamo rešenje, kako da do toga ne dođe. Da li će ljudska vrsta uopšte moći postojati? Ja želim da ona postoji i ko pročita u ovu knjigu naće sigurno odgovore, a i naće rešenje ukoliko živi po tim savetima koji su u njoj. A koji faktori u najvećoj meri zapravo narušavaju naše zdravlje? U najvećoj meri zdravlje ljudske populacije u 21. veku, a i ranije, je unošenje hrane i vode u kojoj je uništena životna energija. Nema životnih informacija. Fizička aktivnost koja nije primerena, apsolutno negativne, da ne kažem antiživotne misli, pogrešne emocije, nema ljubavi, pogrešne osjećanja i antiživotni postupci u svakodnevnom životu. Znači, sve treba da bude drugačije. Sve treba da bude drugačije, jer tada bi živeli u zdravlju, na planeti Zemlji bi bio raj. Sve se može ukoliko se hoće. Moj je put tako satkan da vam ukažem na njega. Ja se nadam da ćete ga prihvatiti i da ćete biti bolji no što ja jesam. U delu najveća je hrabrost razmišljati sopstvenom glavom. Vi pišete sledeće. Radi toga pišem, a vi čitate ovu knjigu. Abnormalna sloboda nije volja božanske inteligencije, to nije sloboda. Ako je DR Olja Marković osmišljena kao takva, onda je ona slobodna da živi kao DR Olja Marković. To znači da nova DR Olja Marković mora da osvoji povrat i slobodu da ponovo bude DR Olja Marković. Možete li mi to pojasniti? Upravo tako. Mi danas imamo obilje informacije i ne znamo šta je istina, šta je laž. Mnogi živeli su žive i verovatno će živeti u laži, u neistini. Ukoliko mi živimo u laži, u neistini, u onakvom stilu življenja koji nije dobar za nas, remeti se naš genski zapis. Mi ne živimo kako je predodređeno i zasigurno se moramo razboliti i skratit će nam se naše životno postojanje. Ne mora da bude tako. Ne mora da bude tako. Ukoliko saznamo istinu koja je bazirana na nauci, koja je jednostavna, iskrena i mudra, sve može da bude drugačije. Znači, izbor je na nama. Ja se nadam da ćemo mi napraviti izuzetan dobar izbor. Svi skupa. Ne samo radi nas kao pojedinaca, nego
radi kompletne ljudske vrste na planeti Zemlji, radi biljnog i životinskog sveta, radi planete uopšteno i radi svog univerzuma, a pogotovo radi božanske inteligencije, jer to će biti njena izuzetno velika radost. U centar pažnje stavljate ljubav. Ima li je dovoljno u nama, u svetu? Po vašem mišljenju, da li su ljudi svesni njene važnosti i moći koju ona ima na naše zdravlje? Mi postojimo zahvaljujući bezuslovnoj ljubavi božanske inteligencije, nadprirodne inteligencije i svog univerzuma. Ljubavi nikada dosta. Mi smo gladni i žedni ljubavi, verujte mi. Ljubav je najbolja hrana i najbolji lek za svakog od nas, za fizičko i naše duhovno telo. Ali šta je ljubav? Ljubav nije ono što ljudi misle. Božanska inteligencija ljubav osjeća drugačije. Ljubav je istina, ljubav je lepota, kada je sve lepo oko nas, ljubav je dobrota, razumevanje, tolerancija, međusobna saradnja, uzajamno pomaganje, radovanje što je drugom dobro, življenje u istini. A da, da li danas ljudi žive tako? Ne verujem. Zato nema ljubavi. Da mi živimo u skladu sa ljubavlju, ne bi bilo rata. Ne bi bilo ovih katastrofa koje se svakodnevno dešavaju oko nas. Ljubav je najveća životna energija. Kada mi živimo u ljubavi, kada volimo sebe i sve oko sebe, menja se naša fizička struktura. Naše ćelije u ljubavnoj energiji funkcionišu najoptimalnije. Ukoliko slučajno imamo neku nezdravu ćeliju, ona se biotransformiše, to je pretvara u zdrave ćelije. Ko živi u ljubavi ne može biti bolestan. Na koji se način možemo lečiti pomoću ljubavi i postoji li nešto što je neizlečivo? Ne postoji ništa što nije izlečivo. Sve je izlečivo. Sve je izlečivo ukoliko saznamo istinu, ukoliko je razumemo, ukoliko je prihvatimo i ukoliko ona nas prožme i ukoliko živimo po toj istini. Tada, verujte mi, možemo isceliti svoj organizam u celosti, a možemo izlečiti i nama drage osobe, to je pomoći da budu zdravije i srećnije. Mi sa svojom ljubavlju, osjećanjima možemo ne samo da menjamo sebe, nego da menjamo i fizički svet, menjamo planetu Zemlju, menjamo univerzum. Nažalost, mi u sebi nemamo bezuslovnu ljubav. Ali naša želja i naše stremljenje da budemo biće ljubavi, božanska inteligencija smatra kao da smo savršeni. I to je savršenstvo. Mi ne možemo biti savršeni. Ali naša želja da budemo što savršeniji je po volji božanske inteligencije, ona nas smatra savršenom. Istina jeste, verujte mi, da samo ljubav može spasiti svakog od nas i ceo svet. Mene je ljubav spasila. Da ja nisam malo po malo postajao biće ljubavi, ja zasigurno ne bih bio ovde sa vama. Zasigurno. Kakva su vam predviđanja? Koliko vremena treba da prođe da bi ljudi u potpunosti suštinski shvatili i prihvatili ono o čemu vi govorite? Moje duboko mišljenje je da više nema vremena, možda smo i zakasnili. Poznato je svima vama, pogotovo medicinarima, da čovjek treba da živi u okruženju spoljašnjem gde je temperatura oko optimalno 22 stepena.
Ukoliko temperatura ljudskog tela pređe 37 stepeni, čovjek je bolestan. A šta se dešava danas? Šta smo slušali nedavno? Da je spoljašnja temperatura u Nemačkoj u hladu 42 stepena. U Francuskoj 46. U Americi 48 stepeni. Čovjek umire kada mu temperatura pređe 41 stepen. Šume u Brazilu gore. U Južnoj Americi površina je duplo veća nego teritorija Evrope. Znači, Evropa gori. Gori Sibir. Niko se zbog toga previše ne sekira. Pogotovo rukovodeće strukture, ne mislim na našu državu, mislim uopšte na sve. Svi treba da krenemo od sebe. Mi ne možemo menjati sve to da ne promenimo sebe. Zato je naša parola, moja parola, menjajući sebe, menjamo svet. Prvi korak koji svako može učiniti da se spasi život na planeti Zemlji jeste sledeći, da promenimo svoj način ishrane. Pod broj 1, da unosimo hranu koja u sebi sadrži životnu energiju, koja ima životne informacije, koja vibrira u skladu sa prirodom, a ne hranu koja nema životnih vibracija, koja je hrana smrti. Treba da promenimo svoje misli da budu pozitivne, svoje emocije da budemo biće ljubavi, svoje osjećanja i životna dela. Svakodnevno treba naša dela da budu živototvorna. To se može. Znači, mi ne treba da očekujemo da se menja sve. Promenimo sebe, promenit će se naš prijatelj, promenit će se moji ukućani i tako će se menjati sistem i promenit će se sve. I planeta Zemlja može da postane raj, a mi svi možemo i treba. I zato smo rođeni i osmišljeni da živimo zdravo, da živimo srećno, da živimo dugo večno. Jer zdravlje, sreća i ljubav je besplatan dar koji nam je darovala božanska inteligencija. Prihvatimo ga. Prihvatite ga i budite bolji no što jeste, bez obzira koliko dobri jeste. Znam da ste vi jedni od najboljih, ali nismo dovoljno dobri. Budimo bolji. Hvala vama. I jedno pitanje za kraj. Da li sve ovo znači da u potpunosti treba odbaciti konvencionalnu medicinu koja je većini prihvatljiva ili se pak može pronaći zajedničko implementiranje u svrhu izlečenja svakog pojedinca? Zvanična medicina je divna. Ja se njoj duboko zahvaljujem. Da nema zvanične medicine, mnogih od nas ne bi bilo. Cilj zvanične medicine i po mom dubokom mišljenju predstavnika svih sistema, svih država, jeste da mi saznamo istinu i da na osnovu istinitih saznanja sami odaberemo put kojim ćemo ići da budemo zdraviji, da budemo srećni. Ne samo mi, nego kompletna naša zajednica u kojoj živimo. Znači, zvanična medicina je uvek bila deo nas i uvek će ostati deo nas i ona nam pruža veliku podršku. I ona je srećna što postoje alternativni metodi lečenja, življenja, shvatanja života. Jer da je sve onako kako treba da bude, za novim saznanjima ne bi bilo potrebe i ne bi bilo potrebe za alternativom, to je za mudrošću. Alternativa, šta je alternativa? To je znak mudrosti. Budimo mudri, to je želja zvanične medicine i ja je duboko poštujem i volim. Nadam se da smo uspeli da kroz ovih nekoliko pitanja
vas podstaknemo da pročitate knjigu Božanska inteligencija i naše zdravlje i naravno ono što je najvažnije da pročitano krenete da primenjujete. Ja bih se sada zahvalila prisutnima što su došli u ovolikom broju. Neizmerno vam hvala jer to govori pre svega koliko poštovanje imate prema autoru knjige. A verujem da vas je i sam naslov zainteresovao da dođete i da bliže čujete šta u ovoj knjizi ili kako ja to volim da kažem veličanstvenom delu možete i pročitati. Pre svega moja velika zahvalnost ide ljudima koji su vredno radili da ova knjiga izgleda ovako, morate priznati, svetski. Ceo tim je zaista odradio odlično svoj posao, ali ja takođe želim da se zahvalim čoveku koji je pomogao realizaciji ove knjige Božanska inteligencija i naše zdravlje, gospodinu Milošu Vučeviću. I još jedno, moja velika zahvalnost autoru i u moje ime, a verujem i ime svih vas.